Ricordo, pizza. 55 se na biračkom mestu broj 56 55 Olga Milošević škola, razgovaramo sa predsednicom komisije. Kako je vaš ime i prezime? Miladinović Ljiljana. Kažite nam koliko je imate upisanih birača i koliko je izašlo do sada? Upisanih birača imamo 926. Po sudskom rešenju imamo još 9 dopisanih, a izašlo je do 11 sati 188, to je negde 20%. Kažete nam da li je biračko mesto otvoreno na vreme i da li je sve protiče u redu? Biračko mesto je otvoreno strogo u 7 sati, sve je u redu. Nije bilo nikakvih nepravilnosti? Nije bilo problema nikakvih, za sada je sve u redu. Evo vidimo, dosta ljudi dolazi da glasa. Izlaznost je velika, ovo je bilo u 11 sati kad smo sabirali, a sad verovatno ima još više, tako da tu sad imamo skoro i 30%. Ovako razgovaramo s gospodinom, vi ste upravo ostvarili vaše biračko pravo, tako? Baš tako. Glasali ste? Glasala sam, odu u školi Olge Milošević. Pa glasala sam, očekujem, to želiš da me pitaš. U predizbornoj kampanji narod je mogao da shvati ko je najbolji i za koga treba da glasa. Očekujem da će da pobedi onaj koji ima najviše glasova, odnosno za koga narod bude želeo u velikoj većini da glasa. I vi očekujete boljitak, ali tako? Pa naravno, očekujem boljitak, svaki dan treba da bude sve bolji, posle svakih izbora treba da bude bolje. Očekujem da će da je, bez obzira ko bude izabran u prvom krugu, odnosno u drugom krugu, do koga će verovatno da dođe, očekujem da će da bude bolje, jer su svi obećavali, a narod će da kaže ko je najbolji. Vi ste, gospodine, došli danas da ostvarite svoje građansku dužnost, svoju biračko pravo. Koliko imate godina? 90. 90. Kako je vaše ime i prezime? Savković Velimir. Jel glasate svaki put kad su izbori? Ha? Jel glasate svaki put kad su izbori? Ne čujem. Svaki put glasate kad su izbori? Svaki put sam. Glasali ste i danas? Glasao sam i danas. Za bolje, je li tako? Da bude bolje? Da bude bolje. Thank you.
Ovako, nalazimo se na biračkom mestu broj 57, Stara Čaršija, ili tako? Stara Čaršija. Razgovaramo sa gospodinom, vaše ime i prezime i funkcije ovde. Sloboda Neškić, predsjednik biračkog odbora. Kažite nam koliko je ovde upisano birača i koliko je do sada izašlo? Ovde je upisano 1225, do sada je izašlo oko 300, to je znači nešto preko 23%. Sve je u redu na biračkom mestu, biračka komisija radi dobro, bez ikakvih ekscesa, bez problema, sve teče u najboljem redu i nadamo se da će tako da se završi. Ovdje veliki birača do sada, kako? Pa prilično je dobar, u odnosu na neke ranije izbore, mislimo da je trend jako dobar i to je nagovešte da će da budu ovi izbori sa dobrom izlaznošću. Gospodin, pitanje za vas, jeste glasali danas? Jesam. Kada ste to uradili? Pa negde oko 9 sati. Šta očekujete od ovih izbora? Pa vode se poboljša stanje malo. Ako razgovaramo sa devojkom, tvoje ime i prezime? Marković Jelena. Odavde iz Palanka, tako? Da, da, da. Jesi glasala do sada? Jutro sam glasala. Rano je, tako? Da, da, da. Šta očekuješ od ovih izbora? Pa... Pokrenu, ne znam što vam kažem. Očekuješ neke promene? Na bolje, naravno. Ovo će biti na bolje, da.